Hoćemo početi sa tortom. Ja u Jess ima samo brašno. Morat će da zaprlja ruke. A Phoebe ima odličnu skupu tortu. Ali najviše sreće imala Liv. Pogledajte, njena torta je preskupa. Izgleda predivno. Ti počinješ, Jess? Ja, pa dobro. Sad ću probati. O ne, uj, to je stvarno samo brašno, odvratno. To je presmešno. Prestanite da mi se smijete. O, imam ideju. Dakle, sipat ću brašno u činiju, a sada unutra treba dodati mlijeko i već znam gdje da ga uzmem. Evo ga, hodajuće mlijeko. Aha, tako. Draga kravice, daj mi malo mlijeka. O, a u ovom gnezdu su savršena jaja, ukrašću par. Ups, a evo njihove mame. Ne, molim te, ne diraj me. Prestani, treba mi samo par. Uspela sam. Evo me, devojke. Donela sam jaje i mlijeko. Dakle, sad ću razbiti jaje u činiju, a zatim napraviti testo. To izgleda odvratno. Probat ću. O, super. A sad ću sve sipati u hljeb. Aha, a sada moram napraviti vatru. To mi teško. Treba mi drveće, kanta i kamenje. Pogledajte, uspela sam. A sada stavljam hljeb u kantu, zatvaram i čekam. Jedva čekam da vidim rezultat. O, da, izgleda super i miris je divan. Ups, kako vruće. Dobro je što mi je palo na pod. Pogledajte kakav kolač sam napravila. Probat ću. O, to je divno. Oduševljena sam. A šta vi gledate? Nastavite. Dakle, treba mi moj butler. Da, ja sam tu. Zar ne vidiš? Shvatio sam. Planirate da jedete tortu? Salveta, nož, viljuška. To je to. Prijatno, gospođice. Da, hvala. Vreme je da probam tortu. To je fantastično. Svidjelo mi se. Ostalo može da se baci. Da, naravno. Ne, dajte to bolje meni. Smetaš mi? Ja planiram da probam sada svoju tortu. Šta je, Phoebe? Draga, šta će ti ova jeftina traka? Bolje stavi ovu divnu krunu. Da, tako izgledaš mnogo bolje. Moj plan je skoro uspeo. A sada uzimam fen i topim tvoju krunu. Tako je. Šta je bilo? O ne, sva sam u čokoladi. Phoebe, kako si mogla to da uradiš? Stvari znaš, baš me briga, jer ja imam veliku, super skupu tortu. A ti je nemaš. Ona je jako ukusna. Blago meni. A ti ne smeš da probaš? Jess, šta sediš? Posluži se. Stvarno? O, baš ti hvala. To nije fair. Baš ukusno. Dakle, Jess je dobila zgužvanu limenku kole. Ja, može da prođe? A šta imaju ostale devojke? Liv ima običnu flašu kole, ali veću. A šta je kod Phoebe? Wow, ovo je ogromna flaša zlatne kole. Prelepo. Devojke, mogu li ja da počnem? Jedva čekam da probam. Čekajte, zar unutra nema ništa? Ipak je nešto bilo unutra. Šta? Pauk? A nisam očekivala da je pauk tako lep. Ja sad ću povratiti. Ma dajte! To je samo pauk. O, došla mi je genijalna ideja. Sad ću izgriječiti limenku i kija. Odlično. Uspela sam. A sad će mi trebati konopac. Ja ga uvek imam jer ga koristim umjesto pertla. Aha, tako je. Provlačim kroz limenku. Aha. Sada uzimam
uzimam staru novinu i sečem dijamant. Odlično, a zalepit ću ga na limenku. I eto, sada imam dijamantsku ogrlicu. Jeste li vidjeli, a? Dobro, pošto je Jess već završila, ja mogu da krenem. Zašto ne mogu da otvorim? Hajde, hajde! U redu, pokušat ću zubima. Hajde, bre! Otvaraj se! Već počinjem da se nerviram. Presvući ću se u samuraje i odseći deo flaše uz pomoć katane. Bravo! Hvala! Odlično, konačno mogu da probam ovu kolu. To je predobro. Obožavam kolu. Da li će stvarno popiti svu kolu sama? To je bilo lako. Ups! Gastovi žele da izađu. Šta da radim, devojke? Spasite me! Više ne mogu da se suzdržavam. Kakav užas! Upropastila si mi frizuru. Liv, kako si smela? Dobro, moram da se smirim, inače ću dobiti bore. Jo, moja flaša je baš teška. Sam, treba mi pomoć. Digni flašu, hoću da je probam. Naravno, gospođice. Sipam. Hajde već. Sad je dovoljno. Prestani. Prestani, rekla sam ti. Dosta, sva sam mokra. Jo, izvinite, gospođice. Nisam vas čuo. Izvinjavam se. Idem bolje. Kakav je ovo dan danas? Šta imamo ovaj put? O, to je Nutella. Phoebe ima staru teglu sa ostacima Nutelle. Liv ima skupu Nutellu. A Jess ima preskupu. Neverovatno. Ona je baš srećna. Jao, dobro. Ova limenka može da se baci. Ne može tako. Moraš probati. Glupa pravila. Dobro, imam ideju. Pozvaću mog šefa. Da. Halo, dragi. Brže dođi, treba mi pomoć. Evo me, gospođice, šta treba uraditi? Aha, shvatio sam. Sad čekajte malo. Treba mi mleko. Sipat ću ga u teglu, tako je. A sada mučkam sve to. Zatim ću uzeti šlag. I ukrasit ću naš koktel. Zatim ću dodati čokoladu. Ubacujem slamčicu i to je to. Prijatno, gospođice. Wow, ovo izgleda mnogo bolje. Izvoli. Dakle, vreme da probam. Ovo je savršeno. Liv, sada ti. Hajde, ja već jedva čekam da probam roza Nutellu. Obožavam je. Jedem je skoro svaki dan. Ona je preukusna. O ne, šta radiš? Da li znaš šta su maniri? Baš me briga, to je jako ukusno. Ne želim da ostavim ni kap. Gotovo, sada Jess. Ja, Liv, svo lice ti u bubuljicama? Da, pogledaj se. Stvarno? O ne, kakva sramota. Sva sam u bubuljicama od slatkog. Nikad više neću jesti Nutellu. Jess, probaj brže svoju. Naravno, vrlo rado. Prvi put ću jesti nešto tako skupo. Wow, izgleda jako dobro. Oho, blago tebi. Šta radite? Čekaj, Jess, kupujem tvoju Nutellu za $100. To je smešno. Ja nudim $1000. Onda ću ja dati $10.000. A ja ću dati $1.000.000. A ja 10 miliona. Ja ću dati ovaj kofer novca odmah. Da, slažem se. Prodat ću Nutellu za kofer novca. Wow, sad sam bogata. Hej, ako krademo Nutellu? To ja uzimam i ovo isto. Ćao! Pa ne, to nije u redu. Odmah ću uhvatiti lopova i vratiti svoju Nutellu. Dođi ovamo. Tako je. Ipak sam vratila svoju Nutellu. Dakle, sad je moj red. Odmah ću probati svog medu. Baš je lep i ukusan. Zadovoljna sam. Sad ću odlomiti komad. Tako će mi biti zgodnije jesti. Ja ne mogu da odolim. Moram da probam. Hej,
šta to radiš? Daj mi, to je moj meda. Moj nos. Kako ste smeli? Dođi ovamo. Kazni je, odmah. Važi, otvorite usta, Eto ti. a sada žvači. Možeš da ideš. Konačno, sad je moj red. O, da. Ja obožavam zlato. Šta je to? Ne brinite, gospođice, ja sam ovdje. Da, trenutak. Izvolite tanjir. I pribor za jelo. Prijatno. Hvala. Sad ću odseći komad. Kako sočno. Nevjerovatno. Ali mrzim da jedem sama. Treba mi pomoć. Naravno, gospođice, nahranit ću vas. Da, tako je mnogo bolje. Hej, zašto si se zaustavio? O, ne, šta? Opet? Ja moram da probam to! Jao, kakav užas. Oho, kakva čudna fontana! Probat ću. Ukusno. A ja sam opet dobila zlato. Hajde, siromašna, ti počinješ. Da, hajde, siromašna, ti počinješ. Dobro, prvo moram shvatiti kakva je ovo čudna stvar. Jao, kako je kiselo! A sad ću probati ovo želoko. Ovo je baš slatko. Jao, a sada moram da umočim oko u ovu kiselu fontanu. Mamice, plašim se. Ovo je baš dobra kombinacija. Da, kiselo se odlično slaže sa slatkim. Kako mi skače bombona. Odlično. Ne. Zagrznula sam se. Jao, moja glava. To je bolelo. Možeš li da paziš malo? Vanessa, hoćeš da probaš? Pa ne može. To je samo za mene. O, da, to je prelepo. Vanessa, šalim se. Ne, može. Dakle, vreme je da umočim moj slatkiš u fontanu. Probat ću. O, to je najbolja kombinacija na svijetu. A Vanessa, skloni se od mene. Janice, imam dobru ideju. Da, sad će biti zabavno. Hoćeš da probaš? Naravno. Jao, moja glava. Šta si uradila? Imam ideju. Sad ću se osvetiti. Da, to će biti zanimljivo. Mamica, šta je to bilo? O, ne. Kakva ti je faca. Mislim, baš mi je žao. Kakav užas. Sva sam prljava. Presmešno. Prestani. I mene si isprljala. Dođi ovamo. Skloni ovo odmah. Da, odlično. Kakvu lepu fontanu imam. Sad ću da umočim svoju šećernu vunu u nju. Sad ću da probam. O ne, gde mi je nastala vuna? Dobro je što imam još jednu. Šta? Opet? Kako je to moguće? Dobro, onda neću koristiti fontanu. Ne možeš tako. Moraš da umočiš u fontanu. Dobro. Kako me nervira. O ne. Sad će mi fontana pući. Mamice, šta si uradila? Ups, žao mi, devojke. Baš si bezobrazna? O ne, kakav užas, samo ne kore. Šta, cijela lubenica? I šta da radim sa njom? Wow! Pogledajte! Ja sam dobila najskuplju lubenicu. Neverovatno. Jadna Janice, a moje saučešće? Ne mogu da verujem da ću morati da pojedem to. O ne, odvratno. Jao, jadna.
Sačekaj malo. Obrisat ću ti suze. Butleru, dođi ovamo. Moj drugarici je potrebna pomoć. Naravno, ovo je za vas. Wow! To je baš ono što mi treba. Ubacit ću kore unutra i napraviti koktel od toga. A ja ću vam pomoći da sipate tu čašu. Ubacujem slamčicu, ukrašavam čašu i eto, izvolite. Hvala. Sigurna sam da će mi se dopasti ukus. Jao, ne! To je još gore nego što je bilo. Fuj! Dosta mi je bilo. A Mija, sad ti? Dobro. Za početak treba isteći lubenicu. Ne mogu. Opet mi treba pomoć, Butleru. Trebaju mi snažne ruke. Važi, izvolite. Kako teško. I jedan, i dva. Ne mogu više. Dobro, hajde zajedno. I jedan, i dva. Ona nije normalna. Gotovo. Sad imam snažnu ruku i mogu slomiti ovu lubenicu. Wow, ne mogu da verujem. Da. Ja uvek dobijam sve što poželim. Lubenica nije loša. Ali hoću koktel od lubenice. Naravno, sad ću vam pomoći. Gotovo, ubacujem slamčicu i možete probati. Hvala puno. Da, to je prelepo. Ja sam završila. Nikad u životu nisam jela tako skupu hranu. Dakle, vreme je da počnem. Za početak ću malo poraditi alatima. Da, savršeno. Uzet ću jednu krišku. Pa to je torta. Sad ću je probati. Topi se ustima. Ukus je fantastičan. Ja sam oduševljena. Da. Ovo je pravi užitak. Dajte to meni. Super. Što? Čekaj, gdje je moja torta? Šta, torta? Mi nismo ništa videli. Ojoj, ne mogu da verujem. Zar je to sve moje? Ogo! Ova porcija mi se sviđa. Šta? Samo krompir? Ne, ja to neću jesti. Moraš. Ne, sad ću povratiti. Butleru, uradi nešto s ovim. Nema problema. Sad ću očistiti vaš krompir. Da, bravo. Gotovo. Ne. Ovo isto neću da jedem. Dobro, sad ću vam iseći ovaj krompir. Ups, pa dešava se. Šta? Pa dobro. Vanessa, hajde sad ti. Dobro. Za početak ću probati ovaj čips. Ukus jagoda, prelepo. Sad je na redu ova teglica. Čekajte, šta se desilo? Zašto je postalo tako hladno? Očigledno mi treba sledeća tegla. Postalo mi je toplije. Čak i previše toplo. Ne, sve sam spalila. Ostala sam bez čipsa. To je bilo zabavno. Okej, sad ja. Da vidimo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Kako lijep komad čipsa. Obožavam. To je najbolji čips koji sam ikad jela. Čekajte. Šta ako malo promenim izgled? Sačekajte i gotovo. Šta, Janice? Sada izgledaš kao ja. Ne sviđa mi se to. Eto ti. Devojke, baš ste smešne. Ups.